Još jedna humanitarna akcija ovde u centru grada. Ivan R. Ivanović, jedan organizator, da vam kaže ko organizuje, koji je povod i ko je se uključen. Pa povod organizovanja akcije je prikupljanje sredstava za našu Teodoru, našu sugrađanku. Svi znamo, svi smo upoznati, znači ko je Teodora. Ovu akciju organizujemo grupa građana Aranđelovčana i Đeločanke i deca iz dnevnog boravka sa smetnjama u razvoju. Znači, prvo želim da se zahvalim njihovim vaspitačima koji su izrazili znači, volju da učestvuju zajedno s nama u prikupljanju novca. Priključila se ekonomska škola, ekonomsko-ugostiteljska škola, znači njima isto bez velika zahvalnost. Priključilo se udruženje Tragovi, također. Nama nedostaje ovom gradu, znači ovim putem hteo da poručim znači, lokalnoj samoupravi, onima koji čine vlast u lokalnoj samoupravi, nedostaje nam jedan humanitarni fond na nivou grada, znači koji je apolitički, koji bi služio samo za ovo, znači samo za djecu našeg grada. I volio bi kada bi nas pozvali zajedno da učestvujemo u tome i da oformimo takav jedan fond. Znači. Također, znači, naša grupa se bavi, većina ljudi je već upoznata, ima oko 2.500 članova, bavi se svim problemima, svim što naši građani žele da iskažu, a nemaju način. Tako da u 14. smo organizovali čišćenje u saradnji sa lokalnom samoupravom, to mora da ih pohvalim, znači stvarno, i da im se zahvalim, čišćenje Kubršnice. Također, radit ćemo na svemu, znači na čemu smatramo da treba da radimo, da nešto poboljšamo, da bude bolje u ovom gradu. I ono što je suština, to je u stvari, ne očekujemo sve da nam učine drugi, već da mi, naravno, kao građani, se angažujemo pre svega za sebe, a i vi za drugi. Naravno. I pozivam ovim putem također sve građane iz Aranđelovca, znači koji žele da nas nađu na Facebooku, da se priključe, da daju svoje ideje, svoje predloge, da nađemo način da zajedno funkcionišemo. Također, znači da nađemo neki vid saradnje sa lokalnom samoupravom, znači da oni čuju i one građane koji žele nešto drugo da iskažu, malo drugačije nego što im skazuje, na primjer, njihovi glasači, tako nešto. A sve za dobrobit Aranđelovca? Naravno, sve za dobrobit našeg grada, znači. I uvek kada je humanost u pitanju, tu su i učenici u ekonomskoj konstitucijne škole ovde u Aranđelovcu, najprije da se upoznamo. Ja sam Veljko. Bojana. Isidora. Danica. Anastasija. Ja sam Nina. Jasmina, ovo nije prva akcija u kojoj ste uključene i kao đaci, a i kao ljudi dobre volje. Pa nije, ovo je već četvrta akcija koja smo uključeni u humanitarne svrhe. Da li u stvari treba misliti samo na sebe i na ono svoje okruženje, već i na sve ostale naše sugrađane? Naravno da ne, treba uvek imati veliko srce i pomoći svim ljudima kojima je to potrebno. Šta za tebe znači humanost? Pa humanost je, znači da treba da pomognemo i nekim drugim ljudima da bi možda nekad oni pomogli nam. Obično kažemo za neke velike akcije treba mnogo para, treba mnogo da se izdvoji. Međutim, ako nas mnogo učestvuje u akciji, bit će lakše, tako? Pa i hoće, a i taj novac sav treba da se podeli svoj deci. Ovo je jedna od akcija. Šta kažeš ti za humanost i šta je tvoja poruka i poruka tvoje kolege u stvari vašim vršnjacima, kakvi da budu, koliko humani i na koji način? Pa humanost znači pre svega da budemo dobre osobe i dobri ljudi i da pomognemo koliko god možemo, jer sve to znači, svaka i mala pomoć i velika, sve znači. Pa ja mislim o tome da na primjer svačije malo nekome znači puno i da svi trebaju da daju koliko mogu i da će iz tog malog nešto veliko se napraviti.